Prošle nedelje obeležen je 111. rođendan Olimpijskog komiteta Srbije. U korak sa vremenom, komitet je kao rođendanski poklon ili kao novo dostignuće predstavio virtuelni olimpijski muzej. Šta sve možemo da vidimo u njemu? O tome razgovaram sa Natašom Janković, rukovodiocem ovog projekta. Nataša, dobro jutro i dobrodošli u jutrnji program. Dobro jutro. Evo da kažemo, reč je o specijalno kreiranoj web platformi olimpijskimuzej.rs. Kome je ona namenjena? Jeste, ova platforma je pre svega namenjena svim ljubiteljima sporta, da kažem i olimpizma. Pre svega želja nam je da posetioci mogu da se informišu o značajnim momentima sa olimpijskih igara, ali isto tako i upoznaju sa bogatom kolekcijom koju mi imamo kao olimpijski komitet. Takođe je ideja da edukujemo i mlađe sugrađane, s obzirom da tu ima jako lepih priča naših sportista, učesnika olimpijskih igara, osvajača medalja, koji opet nose lepu poruku, promovišu olimpijske vrednosti, pre svega fair play, poštovanje, izuzetnost. Tako da smo na jednom mestu pokušali eto, da spojimo, da kažem, i tu neku tradiciju, inovaciju i da probamo da nekako privučemo i tu mlađu publiku. I koliko je to bilo teško, spojiti tradiciju i inovacije? Pa bilo je izazovno, ali mislim na kraju da zaista ove moderne tehnologije pružaju jako puno mogućnosti da vi pre svega oživite neke eksponate koji možda nikada ne bi ni bili viđeni. Tako da je sam proces jako dugo trajao. Nekoliko godina smo mi prikupljali sigurno jedno 4 godine sve informacije. Vidjet ćete, tu ima jako puno skeniranih članaka naših novina koje su u to vreme prenosile šta se to dešava i na igrama. Imali izjava poznatih sportista. Tako je, izjava poznatih. To je poseban segment koji zovemo zanimljivosti. Tako da zaista ima puno toga i to je jedan projekat koji i traje. Hoću da kažem, ovo je tek početak i mi radimo na tome da nadogradimo same informacije, odnosno da što više intervjua, što više nekih nezaboravnih momenata prikažemo, tako da će to trajati. Što je svakako možda jedna od prednosti muzeja u virtualnom svetu u odnosu na, da kažemo, klasične muzeje na koje smo navikli u fizičkom svetu. Mi s obzirom da nemamo prostor za stalnu postavku, mi se trudimo da pred svake olimpijske igre organizujemo jednu veliku izložbu, ali evo, ovo je prilika da sada i neke eksponate koje možda i ne izložite, ljudi mogu da vide. Različiti su ukusi, ljude interesuju različite stvari, ali mislim da će ovo biti sjajna prilika i za sve one koji možda istražuju nešto o olimpijskim igrama ili traže neke informacije, da zaista mogu da pretražuju i po godinama, i po ključnim rečima, i po sportovima i nađu, eto, jednostavno sve što za sada postoji. Ali kao što sam rekla, radit ćemo na tome da obogatimo još više. Pomenuli ste i intervjue, i izjave sportista, i eksponate. Svakako nije bilo lako upakovati 111 godina Olimpijskog komiteta u jednu ovakvu postavku. Da li možete da nas malo više provedete kroz ovaj muzej, da nam otkrijete koje on sve, pod znacima navoda, prostorije sadrži? Može, naravno. Pa pre svega, kao što ste vi napomenuli, ideja nam je bila da predstavimo letnje olimpijske igre, zimske olimpijske igre i mediteranske igre. Posetioc kad uđe na sajt može da izabere, znači, igre koje ga zanimaju, a zatim da se informiše više o istorijatu samih igara. U našem slučaju to je od našeg učešća od 1912. godine pa do danas. Isto tako pronaći će i sve rezultate, broj osvojenih medalja, koji sportisti su osvojili medalje, koji je bio rezultat, da kažem, u tim finalnim borbama. Takođe mogu da se informišu i o zanimljivostima, to su upravo intervjui sa sportistima koje smo spomenuli. Dakle, izvršili smo, da kažem, preko 20 intervjua sa sportistima koji su ostavili traga u našoj istoriji, ako mogu tako da kažem, i oživjeli neka njihova sećanja na olimpijske igre, na samo takmičenje, na boravak u selu, na druženje sa šampionima i trudili se da, eto, prikažemo možda neke zanimljivosti ili ispričamo neku priču koja se možda do sada nije čula. Šta je na vas ostavilo najjači utisak?
Pa, na meni je jako bilo interesantno, recimo, intervju sa Branislavom Simićem, koji je razredni starešina jugoslovenskog rvanja. Znači, on je u to vreme, kada se i takmičio na olimpijskim igrama, znači, pričamo o Tokiju 1964. Bio prosvetni radnik i razredni starešina. Dakle, u to vreme je moglo da se iskombinuje i trening, da budete i razredni starešina. I onda, s obzirom da je on tamo zaista doživao sjajan uspeh i osvojio zlatnu olimpijsku medalju, kada su Japanci to čuli, njega su u olimpijskom selu sačekala ga je nastavnica sa decom, koleginica u stvari iz Japana, koje je to bilo jako zanimljivo i on kaže da i dan danas čuva tu sliku koja mu je ostala jako draga. Isto mi je bilo jako zanimljivo kad je on u pitanju da je on u Meksiku isto osvojio medalju i bio je i nosilac zastave na otvaranju i onda mu je toliko bilo bitno da taj nekako deo zastave sačuva, pa je na zatvaranju gledao kako može da se domogne. Tako da, eto, ima jako puno tih zanimljivih stvari. Mnogo sadržaja, mnogo zanimljivih stvari. Olimpijski muzej.rs. Nataša, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vama.